Pred nama je Predlog zakona o potvrđivanju Sporazuma o saradnji u oblasti bezbednosti i javnog reda između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Ekvatorijalne Gvineje. Napomena, Ekvatorijalna Gvineja je u centralnom delu Afrike. Ovaj sporazum između dve države potpisan je dana 28. novembra 2024. godine, kada je predsednik Ekvatorijalne Gvineje bio u zvaničnoj poseti Republici Srbiji. Pred nama je Predlog zakona kojim se potvrđuje sporazum između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Ekvatorijalne Gvineje o saradnji u oblasti bezbednosti i javnog reda. Ovaj sporazum je rezultat kontinuiranih napora naše države da unapredi međunarodnu saradnju u oblasti bezbednosti i da kroz institucionalne veze doprinese stabilnosti i miru ne samo u regionu, već i šire. Saradnja Srbije i Ekvatorijalne Gvineje ima svoj značaj u više dimenzija. Pre svega, ona je zasnovana na međusobnom uvažavanju, razmeni iskustava i zajedničkom interesu da se unapredi bezbednost građana obe zemlje. Sporazum podrazumeva saradnju nadležnih ministarstava i policijskih struktura, razmenu informacija, stručnih znanja i obuka, kao i zajedničko delovanje u borbi protiv svih oblika kriminala koji ugrožavaju savremeno društvo. U vremenu globalnih izazova naš predsednik Aleksandar Vučić svojom sposobnošću, neiscrpnim radom i prevelikom ljubavlju prema zemlji Srbiji uspeva da ostvari međudržavničku saradnju, jer nijedna zemlja ne može efikasno da odgovori sama na mnogobrojne izazove. Jačanje međunarodnih partnerstava u oblasti bezbednosti i javnog reda nužno predstavlja ključni element svake moderne politike zaštite građana. Ovaj sporazum omogućava bolje razumevanje između naših institucija, stvaranje mehanizama za bržu razmenu podataka o organizovanom kriminalu, trgovini ljudima, terorizmu i drugim oblicima ugrožavanja javnog mira. Uz to, saradnja doprinosi razvoju stručnih kapaciteta policije kroz razmenu iskustava, zajedničke obuke i unapređenje profesionalnih standarda. Sporazum sa Republikom Ekvatorijalnom Gvinejom takođe ima i simboličan značaj. On potvrđuje da Srbija vodi otvorenu, principijelnu i miroljubivu politiku utemeljenu na poštovanju međunarodnog prava, jednakosti država i uzajamnoj koristi. On pokazuje da Srbija neguje veze sa zemljama afričkog kontinenta sa kojima nas veže dugogodišnje prijateljstvo još iz vremena Pokreta nesvrstanih. Saradnja u oblasti bezbednosti i javnog reda doprinosi izgradnji stabilnog međunarodnog poretka zasnovanog na poverenju, solidarnosti i zajedničkom radu. Time Srbija pokazuje da je odgovoran partner spreman da učestvuje u globalnim naporima, očuvanju mira i bezbednosti. Na kraju, ovaj sporazum ne treba posmatrati samo kao pravni akt, već kao deo šire slike Srbije koja aktivno učestvuje u međunarodnim odnosima, koja čuva svoje građane i doprinosi stvaranju bezbednijeg sveta. To je ujedno i potvrda našeg strateškog opredeljenja da kroz saradnju, a ne izolaciju, jačamo unutrašnju stabilnost i međunarodni ugled. Naša međunarodna politika teži da ostvari što prisniju saradnju u prijateljskim odnosima sa stanovnicima Afrike.
Država Ekvatorijalna Gvineja nije zvanično priznala nezavisnost Kosova i zauzima stav da poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Srbije. Zbog svega navedenog, smatram da je ovaj predlog zakona važan korak unapred u daljem razvoju našeg sistema bezbednosti i u danu za glasanje glasaću za predlog pomenutog zakona. Živela Srbija, živeo predsednik Aleksandar Vučić.